Mesna zajednica Poljanice i bečijski sportski radnik Oto Barta minulog vikenda organizovali su u okviru seoske slave u tom naseljenom mestu Buč, odnosno Vašar, u centralnom delu sela i drugi memorijalni turnir u malom fudbalu na drugom kraju sela, koji je posvećen bivšem sekretaru te mesne zajednice, Jožefu Barni, začetniku fudbalskog turnira u Poljanicama. U okviru sportskog događaja učešće je uzelo 10 ekipa svih generacija, dok je, podsjetimo se, prošle godine na ovom terenu učestvovalo 6 ekipa, što govori da takmičenje u ovom naseljenom mestu ima tendenciju rasta i ponovo se upisuje na mapu većih sportskih događaja u našoj opštini. Prošle godine je to što smo naumili i odradili, ove godine polako dobija na većem značaju. Ekipe su pristigle iz AD Mola, Petrovog sela i Bečeja. Imamo različitih uzrasnih kategorija od 13 godina pa naviše do seniora, do čak starijih i od mene. I to je draž ovog turnira, znači apsolutno druženje. Buč, slava sela je Poljanice. I da bismo vratili neki stari sjaj poljaničkog Buča, došli smo još prošle godine jeli na ideju da, nažalost, na preminulog Barna Jožefa, bivšeg sekretara, organizujemo i ovaj turnire u njegovu čast. Konkurencija je dosta jaka zato što ima dosta ekipa i svi se poznaju, svi smo drugarski. Naša ekipa se pre svega prijavila, mi smo drugarska ekipa, zbog druženja smo pre svega došli. I pored toliko, drago mi je da vidim, to je svima drago, pored toliko turnira koja opština organizuje, da su došli ovde u Poljanicu danas da obeležimo današnji dan. Dolazimo iz Ade, naš klub AFK Ada, prvi put učestvujemo u ovom turniru, nama to sve sviđa, sve je lepo, lepa organizacija, za sad sve ok. Ja od turnira očekujem, što se tiče moje ekipe, sve najbolje, dođemo do tog finala, da ga osvojimo. Konkurencija je dosta jaka, ali mislim da možemo mi tu da se da se uklopimo, da budemo i bolji i jači. Samo treba se trudimo. Došli smo kako bismo se zbližili kao ekipa. Ideja je bila trenerova i mislim da je bio u pravu. Na ovom takmičenju se pripremamo za ligu koja kreće sredinom avgusta. Do sada smo odigrali jednu nerešenu utakmicu, a uskoro igramo sljedeću i nadamo se pobedi. Prvo mesto i nagradu od 15.000 dinara osvojila ekipa poljoprivrednog gazdinstva Nonin. Drugo mesto i 12.000 dinara pripalo je Higiji, dok je sa 8.000 dinara kući otišla ekipa Mapamonda. I dok se u kuvanju svinjskog kotlića minule godine nadmetalo 10 ekipa, ove godine taj broj je dostigao cifru od 14. Drago nam je da dolaze sve više i više mladih. U stvari to je i cilj, da se mladi što više okupljaju i da se druže. Kuvarske ekipe, ne mogu da kažem da su loše, ima i dobrih, ima i loših, ali bitno je učestvovanje, a u svakom slučaju jedno 4-5 dobrih kuvarskih ekipa ima. Što se tiče manifestacije, odlično organizovana, ima dosta ljudi, skupljamo se i to je to. Nadam se da ćemo pobediti što se tiče kotlića. Koja je tajna vaša kotlić? Pa to je tajna. Postoji li? Postoji. Nas troje roditelja kuvamo i stavi sve pomalo, jedan, drugi, treći, to će biti prvo mesto i to je to. Možete mašunak, edakeš. Prvi put sam ovde i dopada mi se, manifestacija je odlična, dobra je posjećenost, deca se lepo igraju, a vidi se spretnost kod onih koji kuvaju. Mi kuvamo gulaš po tradicionalnom receptu, tajnu vam nećemo otkriti, ali sigurno će biti ukusno. Kod kulinara najukusniji svinjski gulaš skuvala je ekipa pekara Vasa, drugo mesto osvojila je ekipa kamenorezac Žendi, dok su treći u gurmanskom takmičenju bili članovi tima poljoprivrednog gazdinstva Nonin. Naravno, opština Bečej i kancelarija za mlade je u našoj opštini apsolutno prisutna na svakom turniru i zahvaljujući njihovoj podršci uspeva se svaka manifestacija da se održi na zavidnom nivou. Tako da ja kažem hvala njima, apsolutnu podršku imamo
i oni su tu za svaki vid pomoći i mogu samo ovom prilikom da se zahvalim i da ih pozdravim ovim putem.